Kolaps. U posljednjem pretresu nedelje za ovu sezonu reality Zadruga nastaje opšti haos između Dalile Dragojević i Filipa Cara. Car je priznao nešto što je izazvalo potpuni kolaps. Neće više za 5 dana, je više ne vidim. Raskinuo sam sada jer je 5 dana do kraja. Napolju ne želim ovakvu osobu pored sebe, želim kući, rekao je car. E tako pričaj, to je istina, dobacila je Dalila. A kad mi se prije, pozvaću Dalilu i miću da mi p i zvaću paparacu lov da snime kako mi d, nastavio je Filip. Snimaj ti druge kako ti to rade, to jest već je snimljeno, dobacila se Dalila. Ti si najveći d, to zapamti. Ovo je čovjek kompleksaš, pokazuje koliko je nejaki slab. Juče je molio Dalilu da pričaju, bolesno čovjek skočio lepi mića. U čemu je problem onda? Da li molim za razgovor ili se perem, pitao je car. Lažno, lažno, tražiš razgovor, dobacila je Dragojevićka. Ide tamo, smrdi krepa, i rekao je car Mići. Ovo je kompleksa široki i maćano. Smrdi WC 7 dana, kad ti ideš u WC, znoju smrdljivi, od tvog majoneza, odgovorio pevač. Dođi, pomiriši, slučaj k stara, nemoj da te postavim gde ti je mesto, nastavio Filip. Strpaću te u zatvor i joj te tamo. Ovo je Filip car, PK, N mi se k, Filip car, govorio je pevač. Dalila skuplja oko sebe ljudi koji su moji neprijatelji, nadovezao se car.